sreće nemamo to u našem statutu, nemamo počasne članove, mi dakle imamo redovne članove, Žak Kristof je naš redovni član, jer ako više nego počasni, jer te počasti su nekako ceremonijalne, a mi zaista želimo da ovo negujemo kao kolegijalnu činjenicu. Mi smo se dogovorili da prisustvo Žana iskoristimo i za jedno njegovo izlaganje na temu uloge medija u promovisanju kulture, a pre svega njegovo viđenje, odnosno njegovo iskustvo u predstavljanju srpske kulture. Milan će nam pomoći i ja vam želim da se dobro osjećate i da, naravno, ukoliko bude nekih potrebe da nešto pitamo i kasnije se družimo i ako neko od kolega hoće da napravi neki razgovor, to će takođe moći mi da nešto budemo. Hvala vam. Dragi prijatelji, dragi kolege, pre svega želim da vam se zavalim i da se izvinim. Da zavalim predsednici gospodi Lijani Smaljević i sekretaru gospodinu Ninu Rajoviću za poziv i čas da postanem član Udruženja novinara Srbije. Da se izvinim što ne pričam srpski i zato će Milan da mi pomogne oko prevoda.